Dok se oko ponoći vraćao ka hostelu na Novom Beogradu, nedaleko od Ekonomskog fakulteta u centru grada, Denisa Brežavščaka presrela su dvojica mladića i bez ikakvog razloga brutalno prebila. Tu sam sreo nekog momka i čistog mira me napao i on i njegov prijatelj, gurnuo me pa počeli da me šutiraju dok sam ležao. Ja sam ih molio, molim vas nemojte. Oni su dalje šutirali dok nisu videli dva policajca i onda su me molili da ih ne bi prijavio. Denis kaže da ničim nije isprovocirao napad. Mene su pitali kao odakle si, oni kao ti nisi od tu, odakle si, ja kažem ja sam iz Holandije i onda su postali agresivni prema meni. Ja sam dolazio i pevao sam pesmu Makedonsko devojče, ne znam da li možda se im to nije svidjelo, to ne znam. Povređeni mladić odmah je pozvao prijatelje koji su ga prevezli u urgentni centar, gde su mu konstatovane povrede kuka i stavljen gips. Pacijent je dovezen u urgentni centar 40 minuta posle ponoći. Nakon pregleda i dijagnostike lekari su odlučili da ga zadrže na odeljenju ortopedije jer je došlo do povrede levog kuka. Njegovo trenutno stanje je stabilno, on se dobro osjeća, svestan je i komunikativan. Kako nezvanično saznajemo, policija je na licu mesta zatekla 4 mladića i 2 devojke, a privela je njih dvojicu koji su učestvovali u napadu. Prema prvim nepotpunim informacijama radi se o starijim maloletnicima. U policiji smo nažalost ostali uskraćeni za zvanične informacije o ovom napadu i napadačima. Za vesti televizije B92, Nikola Radišić.